так лишать дупу себе, блядь. Добре, скільки тюн де наш? Чоловіка, можна я спасти? Sad te snimam upravo, majmune. A čo, aj trči dole. I ono će li ti brišem? Ajmo tamo, e. Ajmo tamo, ja se slažem. Ko se slaže da idemo tamo? Je što je nebo ekstra. Ja. E slikaj, pa nemoj da snimaš. Nije ga ovo malo što krmače. Ajmo, tu snimaš? Aha. Magar, right?